Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u ovaj prvi video koji sam snimila. A snimala sam ga iz prostog razloga zato što hoću sa vama da podelim nešto što znam, nešto što sam preporučila i ljudima kojima je stvarno bila isto potrebna pomoć kao i meni i da vam ispričam u čemu se u stvari tu radi. Ovako, ja sam pre 17 godina počela svoju borbu za potomstvo, tada smo suprug i ja stupili u brak i od tada smo krenuli da stvaramo potomstvo, međutim to nama nije išlo od ruke. Za tih 8-9 godina koliko smo u stvari bili u tom nekom pokušaju, sve i sva što sam prošla, znači od vanmatrične do odstranjenja jajovoda, odstranjenja jednog jajnika, znači praktično ne mogu prirodnim putem da ostanem trudna i morali smo na vantelesnu oplodnju. I moja prva vantelesna oplodnja nije uspela, gde sam ja doživela stvarno veliki šok. Jednostavno sam rešila da više ne idem, da nemam više snage, čak i moja doktorka mi je rekla da odustanem od toga, da vidim da mi stvarno ne ide, da to nije sve u životu, to nije prioritet. Međutim, ja nisam htjela da je poslušam, ja sam htjela ponovo da idem i jednostavno sam znala da će to jedno morati da uspe. I tada sam otkrila ovo o čemu ću vam sada pričati. Ali pre toga hoću da vam kažem da sam, znači posle tih 9 godina borbe dobila sina. On sada ima 8 godina. On je tražio, kad je imao 6 godina, da dobije vatu ili seku. I mi smo rešili da idemo opet. I dobili smo blizance, imamo vatu i seku. I oni sada imaju 2,5 godine. I zato sam ja htjela sa vama da podelim ovo. Zato što prosto bi me grizla savest da ovo znam, a da ne podelim sa nekim. Kroz ovo, kroz šta sam prošla, znači znaju svi moji prijatelji, svi koji me znaju, znaju da sam uspjela, znaju da imam troje dece i zato želim to sa vama da podelim. O čemu se zapravo radi? Radi se o jednom preparatu, odnosno o jednim kapsulama koje sam ja pila, za koje mnogi ne znaju u stvari da su toliko dobre. Šta je važno kada uđete u program vantelesne oplodnje? Znači kada krenete na prve konsultacije, znači jako je važno da počnete da pijete kapsule koje se zovu todoksin. Te kapsule vam služe i one u stvari jesu za jačanje imuniteta. Znači jako je bitno da vi vaš organizam pripremite, da ojačate imunitet, da organizam ne odbaci taj plod koji vam budu ubrizgali, to jest ne plod, nego i da sačuva to, da ne odbaci kao strano telo. Znači, jako je važno da vi ojačate vaš organizam. Ja sam to uspjela i mnoge druge žene su to uspjele sa kapsulama todoksin. Todoksin kapsule ja nisam našla ovdje kod nas. Našla sam ih u Novom Sadu. Čini mi se da se zove Biljana i Luka, tako nešto se zove apoteka. Vi kod vas možete vidjeti da li ima po vašim apotekama. Znači, to se pije kada krenete na prve konsultacije. Čak ne mora ni tada, znači 2-3 nedelje prije nego što vam rade proces vantelesne oplodnje, znači trebalo bi da krenete sa tim kapsulama za ojačanje imuniteta. Znači potrebno je da žena krene, ukoliko muž ima isto nekih problema, znači mogu bi i onda krene da pije, ali je bitno da žena ojača svoj organizam da bi on mogao da primi plod i ono što dalje slijedi, znači bebicu. Znači, te same kapsule su vam, pa ja ne znam, možda oko 1200 dinara, znači nije neka cifra u pitanju, ovo nije reklama, znači da ne mislite da reklamiram, da je samo neka jeftina reklama, ne.